Vladislav Petković Dis. Možda spava. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. Pesmu jednu u snu što sam svu noć slušao. Da je čujem uzalud sam danas kušao. Kao da je pesma bila sreća moja sva. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao za buđenja moć i da zemlji treba sunca, jutra i zore, da u danu gube zvezde bele odore, bledi mesec da se kreće u umrlu noć. U snu svome nisam znao za buđenja moć. Ja sad jedva mogu znati da ima dok san i u njemu oči neke. Nebo nečije, neko lice, ne znam kakvo, možda dečije. Staru pesmu, stare zvezde, neki stari dan, ja sad jedva mogu znati da ima doh san. Ne sećam se ničeg više, ni očiju tih, kao da je san mi ceo bio od pene. Il te oči da su moja duša van mene. Ni arije, ni sveg drugog što ja noćas snih, ne sećam se ničeg više, ni očiju tih. Ali slutim, a slutiti još jedino znam. Ja sad slutim za te oči, da su baš one, što me čudno po životu vode i gone, u snu dođu da me vide šta li radim sam. Ali slutim, a slutiti još jedino znam. Da me vide dođu oči, i ja vidim tad i te oči, i tu ljubav, i taj put sreće. Njene oči, njeno lice, njeno proleće. U snu vidim, ali ne znam što ne vidim sad. Da me vide dođu oči, i ja vidim tad. Njenu glavu, s krunom kose i u kosi cvet. I njen pogled što me gleda kao iz cveća, što me gleda, što mi kaže da me osjeća, što mi brižno pruža odmor i nežnost i svet, njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Ne znam mesto na kom živi ili počiva, ne znam zašto nju i san mi java pokriva. Možda spava i grob tužno neguje joj stas. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Možda spava sa očima izvan svakog zla, izvan stvari, iluzija, izvan života. I s njom spava neviđena njena lepota. Možda živi i doći će posle ovog sna. Možda spava sa očima izvan svakog zla.